Mi sve što radimo inače i u putnoj železničkoj infrastrukturi sve je iz kredita, gde uglavnom imamo učešće iz budžeta Srbije, dakle 20, 25 do 30%, tako je bilo na svim onim projektima koje smo nasledili i koje smo počeli da radimo. Sada nove projekte, inače kada radimo, jedan deo ide iz budžeta čak recimo i 40 i 50%. Dakle, ja mogu danas da kažem da je vrednost svih investicija u putnoj i železničkoj infrastrukturi, a koje se finansiraju praktično iz kredita, negde blizu 11 milijardi evra. Svi se krediti otplaćuju, država ne duguje ni jedan jedini dinar, ni za kredite, a ni onima koji izvode radove. I po onome kako smo mi planirali budžet za 2020. u 2021. u 2022. godinu, mi prosto nećemo imati nikakva kašnjenja. Dakle, imamo stabilan budžet da možemo da garantujemo kredite koje uzimamo. I ono što radimo uporedo sa tim, to su magistralni putevi, to su regionalni putevi. Mi započinjemo sledeće godine jako važan projekat, nije se mnogo pričalo o tom projektu, ali ja mislim da je on jednako važan kao i autoput. Dakle, mi počinjemo rekonstrukciju i rehabilitaciju 5000 km puteva na teritoriji Srbije i to pre svega lokalnih puteva. Zato što smo shvatili iz prethodnih godina, uradi se autoput, brinemo o magistralnom putu, ali jako puno je tih lokalnih puteva gde jedinice lokalnih samouprava i gradova prosto nemaju dovoljno sredstava da sada mogu da ulažu i da ih rekonstruišu. To su ozbiljni putevi 20, 30, 50 km. I mi smo odlučili da krenemo da radimo i te puteve, jer pre svega ljudima treba brza veza sa glavnim saobraćajnicama. Mi ćemo u svim delovima Srbije raditi na tom projektu i za mene vrednost tih 5000 km puteva u naredne 3 godine koje ćemo rehabilitovati je milijardu evra, dakle kao jedan autoput koji bismo radili.